štedeli za start. Sedeo sam tako sam za našim stolom, sve što vidio vredi palo je u vodu. Opet me je žensko napravilo volo, igrao sam samo epizodu, samo epizodu. Strčao sam dole, nisam mogao da izdržim duže. Socijalni slučaj pred vratima WC-a, rekao je dva dinara druže, dva dinara druže. Mala nužda jedana velika dva, volio ga sa skokom mače. Plačem.